Poštovane dame i gospod, drugarici i drugovi, otvaram 20. sednicu Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. Sednici je prisutno 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Predlažem sledeći dnevni red, razmatranje amandmana na predlog zakona o stanovanju i održavanju zgrada, koje je za predloženi dnevni red. Sam za. Ima li neko protiv? Nema, uzdržanih? Nema, zahvaljujem. Konstatujem da je dnevni red usvojen sa 11 glasova. Na član 41 predloga zakona o stanovanju i održavanju zgrada, amandman je podneo Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije. Otvaram diskusiju po tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Hvala. Zaključujem diskusiju. Predlažem da odbor oceni da je ovaj amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? 11 za. Ima li neko protiv? Ne. Uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Zaključujem sednicu. Možemo da se vratimo na plenarnu.